Evo, sportski pozdrav, poštovani gledalci. Nalazimo se na Sportsko-rekreativnom centru Mladost, gde razgovaramo sa kapitenom fudbalskog kluba Železničar, Željkom Stajičićem. Evo, Željko, iz prve ruke da čujemo tvoje utiske nakon završene polusezone jesenje u Srpskoj ligi Vojvodina. Pre svega, dobar dan svima. Mogu da kažem da je iza nas jedna lepa polusezona, uspješna. Za klub jako mislimo da smo imali utakmice gde smo mogli da ostvarimo i povoljnije rezultate, ali sve to možemo da pridamo na iskustvu ekipe. Dok se ekipa uigrala trebao je određeni period, tako da došli smo negde do optimalnih tih 18 bodova, što mislim da će u drugom delu sezone ekipa ostvariti mnogo više od toga, dobre pripreme, dobar rad da se nastavi kao što je bio i u ovom prvom delu i mislim da će to biti još mnogo bolje. Počeli ste sa 5 utakmica vezanih bez pobede. Da li je tada bilo nekih sumnji oko vašeg učinka, odnosno generalno igre, i kakva je bila atmosfera tada u slačionici? Atmosfera je od prvog trenutka bila dobra i verovali smo u ovu ekipu, verovali smo da će doći taj rad koji je bio na treninzima, da će se rezultati pojaviti. Kako je proticalo prvenstvo, dolazili smo do sve bolje igre, samim tim došli do boljih rezultata. Bilo je tu par i pehova, povreda, tako da kada se sve sabere na kraju, možemo reći uspješna polusezona sa nadom i prostorom velikim za napredak koji je još ispred nas. Kakva je to na kraju bila atmosfera? Bilo je dosta mladih igrača, kako su se oni uklopili? Dosta dobro, spoj mladosti i iskustva, stručni štab je to lepo uklopio, napravili smo jedan dobar tim i verujte mi, ako ostanemo u ovom broju sa 2-3 igrača koja će pojačati konkurenciju, kažem da ovo može samo mnogo bolje da ispadne. Ti si kao kapitan posle tih 5 prvih kola u kojima niste imali pobedu povukao na neki način i koliko si zadovoljan svojim učinkom u ovoj polusezoni? Ja sam u klubu već određeni period i drago mi je da sam kapitan ove ekipe, imam dosta dobrih momaka. Povukao sam ekipu, ako mogu kažem, samim tim što sam ja dao svoj maksimum. Verujem da su i svi momci dali svoj maksimum. U jednoj utakmici sam ja iskočio u prvi plan, a neko drugi. To je sastavni deo fudbala i sporta. Ja ću se truditi naravno da i dalje dajem maksimum i kažem što se mojeg učinka tiče, zadovoljan sam. Možete još mnogo bolje, imao sam jedan peh oko 10. kola, tako da 4-5 utakmica nisam bio na raspolaganju, posljednju utakmicu sam se vratio, tako da kažem, danas mi mojiđu povrede u prolećnom delu sezone, dobro zdravlje, dobri treninzi, to će biti super. Da li ima još nekog pored tebe ko je tu bio iskusniji, ko je povukao, s obzirom da je to sam si rekao nisi bio tu par kola? Naravno, ima tu dosta momaka, znači ja bih pre svega želeo da pomenem zamjenika kapitena Ognjena Blagovića, Vladimira Dvigova. Tu ima još mnogo stvarno momaka koji su izneli ovaj teret. Ne želim da umanjim bilo čiju zaslugu, svi smo se zajedno, znači bez jednog, mogu da kažem, bez jednog ustručavanja smo se trudili svi i tako da mogu kažem da je zasluga za ovaj uspeh prvenstveno cele ekipe. Kažem, neko utakmici je neko više iskočio, neko manje, ali to nije bitno. Bitni su bodovi, bitna je atmosfera i na kraju bitan je učinak kluba. Da li ostaje neki žal za višim plasmanom i šta je nedostajalo u ovoj polusezoni Železničaru da napadne možda i taj najviši plasman? Žal za plasmanom uvek postoji. Svako od nas teži ka nečemu da budemo najbolji. Mi smo prethodnih sezona bili prvi u svim rangovima kojim smo se takmičili. Ove godine smo došli jedan ozbiljniji malo rang takmičenja gde treba određeno vreme da se ekipa uigra i mislim da je jedini to bio razlog što nismo možda ostvarili bolje rezultate. Da je ova ekipa ostane na okupu i sam taj rad će doći do izražaja, tako da mislim da ne trebamo da žalimo, nikad ne treba žaliti, gledamo uvek unapred, prošlost je iza nas, to ostavljamo, gledamo da se dobro trenira, radi i doći do bolje rezultati još na prolećnom delu. Da li bi, dobro, možda neće u prolećnom delu doći plasman u viši ranga, da li bi mogao sljedeće godine? Sad, tu ima mnogo faktora. Naše na terenu je da treniramo, da radimo, stručni štab sa nama isto tako. Da li ćemo imati ambicije za viši rang, to ne zavisi od naših igrača, ali klub dosta napreduje i kako kažem iz godine u godinu stvarno napreduje, ljudi su stvarno odlični,
za svaku pohvalu. Znači, tako da ako nastavimo ovim tempom na terenu, stručni štab i uprava van terena, ja ne sumnjam da će ovaj klub veoma, veoma brzo otići rang više. Pored kapitena Fudbalskog kluba Železničar, sa nama je i trener ovog kluba Aleksandar Stevanović, koji će nam evo izneti svoje impresije posle završene jesenje polusezone u Srpskoj ligi Vojvodine. Pa, pre svega, mislim da treba da budemo zadovoljni ostvarenim, s obzirom na okolnosti koje su pratile sam početak takmičenja i kasnije tokom takmičenja. Mislim da smo ostvarili zavidne rezultate. Imali smo dosta problema oko sastava timova, oko kadrova. Igrači su dolazili, odlazili. Nismo jednostavno uspeli da napravimo jedan tim od 20 igrača koji mogu ravnomerno da konkurišu svi. Imali smo tu dosta oscilacije i to se pokazalo kasnije tokom takmičenja u igri. Mislim da smo pre svega imali najveći problem u psihološkom aspektu, gde one, uslovno rečeno, najlakše utakmice smo dobijali, a to su igre protiv favorita koji su bili u vrhu tabele, a s druge strane one ekipe koje su teške same po sebi, jer nameću imperativ pobede, tu smo padali i posustajali. Tako da te oscilacije su sasvim normalne za jednu mladu ekipu, uslovno rečeno mladu ekipu koja je tako sastavljena, gde ja nisam sa njima prošao pripremni period i moj stručni štab. Imali smo jedan važan zadatak da tokom prvenstva napravimo igru, da se još bolje fizički pripremimo i samim tim takvi su bili rezultati, ali sve u svemu mislim da nismo nezadovoljni, moglo je biti bolje, uvek može bolje, ali evo imamo drugi deo pa ćemo se potruditi da bude bolje. U odnosu na prošlosezonski sastav bilo je dosta promjena, možda nekih očekivanih, možda ne. Takođe spomenuli ste da niste prošli pripremni period. Koliko vam je to pomoglo, odnosno odmoglo u radu? A ja nisam prošao sa pripremni period sa igračima i mnogi od igrača koji su učestvovali kasnije imali su neke svoje obaveze, tragali su za možda nekim boljim, da kažem tako, boljim klubom, boljim uslovima u koje su mogli da se ispolje. Tako da jednostavno skupili smo se negde pred sam početak prvenstva i to je bio razlog oscilacijama. Kasnije tokom prvenstva mi smo to negde pokušavali da stabilizujemo, ali naravno pratili su nas malo i povrede i neki kartoni i sve to, ali sve u svemu negde do kraja smo uspeli da ostvarimo onaj cilj koji je bio zacrtan. Mi smo negde planirali ovaj broj bodova i to smo i ostvarili. Moram da kažem da su igrači prihvatili vrlo brzo način rada na koji smo mi, stručni štab moj i ja, krenuli sa radom, ali postaje jedna psihološka barijera jer su prethodnih godina igrali niže rangove takmičenja i jednostavno sporo su donosili odluke, sporo su mislili u igri i to je jedan od ključnih faktora i ključnih razloga zašto nismo uspeli da neke stvari bolje uradimo. Što se tiče samih igrača, oni su trudili su da pruže svoj maksimum na svakoj utakmici, tako da time mi nismo nezadovoljni. Da li možda postoji neko od igrača ko po vama nije opravdano očekivanje? Pa mogu da kažem da sam od nekih očekivao više, ali s druge strane to su kompenzovali neki igrači od kojih nismo toliko očekivali, a pružili su mnogo više. Uvek toga ima, to je sastavni deo fudbala, nekog odrastanja, što kažemo, fudbalskog. Mi se trudimo i trudit ćemo se da u buduće napravimo homogenu celinu, da probamo te momke koji nisu uspeli da se ispolje do kraja, da podignemo nivo njihovog kvaliteta i da doprinesu više. Naravno, probat ćemo sad u ovom prelaznom periodu da se možda eventualno i pojačamo, da neke pozicije koje smo mi videli da nam onako da imamo problem, da na kraju kraja da povećamo i konkurenciju, jer su bili neki igrači koji nisu imali konkurenciju i onda su se prirodno tako i ponašali, a to nikad nije dobro ni za igrača, ni za klub. Koje su to pozicije na kojima po vama nedostaje železničkom kvalitetu? Pa pre svega mislim da nam treba pojačana konkurencija u veznom redu, možda u napadu. Možda još u napadu. Ovo ostalo mislim da je bilo sasvim korektno. Tu smo iznedrili neke mlade igrače po nekim pozicijama koje u početku smo imali problem. Ti mladi igrači su se dosta dobro snašli, ja neću da imenujem, prepoznaće i publika i navijači, a i oni će se prepoznati u tome, tako da mislim da smo sa njima dobili i to je nama negdje opredeljenje, da se fokusiramo na mlade igrače iz grada,
da se oni u ovoj ligi, koja je jedna fenomenalna liga, što bolje snađu. Inače, moram da kažem i jednu stvar koja je jako bitna u prilog tome da smo ipak ostvarili dobar rezultat, to je da je Fudbalski klub Željezničar najbolje plasirana ekipa trenutno u Banatu. To govori samo po sebi ta činjenica koliko se tu ipak kvalitetno radili i koliko su ti ipak momci napredovali i pružili za ovaj grad i ovaj klub. Cilj, pretpostavljam, za prolećni deo sezone ostaje opstanak u ligi, ali videli ste da možete da se nosite sa svim protivnicima, da li možda možete da se umešate makar u neku sredinu tabela? Pa mi se trudimo da budemo realni. Mislim da je realan cilj opstanak u ovoj ligi, koja je inače izuzetno za nas, ovakvi kakvi smo, kvalitetna i jedan veliki izazov. I mislim da smo mi pokazali da možemo da se nosimo sa tim izazovima i to je za sada cilj. Naravno, ne bežimo od toga da možemo da napredemo i da igramo možda i značajniju ulogu, ali o tom potom. Za kraj još jedno pitanje. Kako vidite celokupnu situaciju i kako je vaše mišljenje o pančevačkom fudbalu danas? Pa svakako, kao i u Srbiji, i pančevački fudbal je u jednoj nezavidnoj situaciji. Mislim da dosta uslovi u kojima smo mi radili kao najbolje plasirana ekipa u Banatu govore u prilog tome. Ne možete bez obezbeđenih uslova i nekih sredstava, bar minimum, očekivati neke bolje i kvalitetnije rezultate. Ima talentovane dece i u Pančevu ih je uvek bilo. Nažalost, organizacija unutar Pančeva, samih klubova, nije na nivou koji može da zadrži talente ovde u gradu, tako da vrlo mladi talenti odlaze već tu preko mosta, što kažem, u Beograd, i to je osnovni problem. Kada budemo uspeli da se organizujemo bolje, da napravimo kvalitetniji rad, da zadržimo te talente, oni će po prirodi stvari ostati. Ovako nemamo ni pravo da im tražimo da ostaju, jer nismo podigli nivo kvaliteta organizacije i usluga kako bismo te mlade talente servisirali, usavršavali, mi nemamo pravo da ih zadržamo i oni po prirodi stvari odlaze. Mislim da, evo, čujem neke priče da će biti urađen veštački teren sa veštačkom travom, tako da verujem da će takvi uslovi poboljšati, naravno, uz kvalitetan rad trenera, pojačan rad na edukaciji trenera. Mislim da možemo da dobijemo jedan kvalitetniji pančevački fudbal koji svi priželjkujemo. Gospodine Stevanović, hvala vam puno na ovom razgovoru, sve najbolje u prolećnom delu sezone, a mi ćemo nastaviti da vas pratimo. Hvala vam, zadovoljstvo.